Gošćom i čućete, tema je jako interesantna. Vraćamo se ono priču s početka emisije. Gost Beogradske hronike Ivana Lekić iz Ministarstva za rad i socijalnu politiku. Dobroveče, dobrodošli. Dobre. Kako kažete, 11 godina radite? U Ministarstvu rada i socijalne politike još nikada nismo spajali državne praznike. Znači da ono, radimo neradno, radno i još nikada nismo radili na 31. decembar, pošto ste, nismo ovaj, bili kući 31. decembra, nego smo radili 31. decembra. I vi ste isti kao i mi. Mi radimo stalno. Nema praznika, nema odmora. Spajanja nema već jako dugo, to smo pokrenuli pitanje. Znači, praznike, državni praznici su 2001. godine donet zakon o državnim praznicima koji sada menjamo u jednom delu samo. I od 2001. hajde, neću da govorim pre toga, ovaj, zaista spajanja nema. Znači, ako će neki poslodavac da proceni i da dozvoli zaposlenima da koriste svoje dane godišnjih odmora između, recimo, ne znam, 3. 4. januara pa do 7. to je druga stvar, to je godišnji odmor i to je pravo zaposlenih. Dobro, gledali smo na početku, gledali ste ovaj mail i kažete da, ste i vi, ovo je prvi put da niste dobili ovakav mail, inače dobijate redovno, kažete. Jeste, često sam dobila taj. I ono što je neverovatno, mislim, čak i nije neverovatno, mnogi 30-godišnjaci ne znaju ko je bio Tito, ne sećaju se dana Republike i tako dalje, ali i oni koji znaju i koji ne znaju šta je 29. novembar i kako smo ga obeležavali, pričaju o dva nova praznika. Pa da. Zapravo se radi o uvođenju jednog potpuno novog praznika kao neradni dan, a to je 11. novembar, to je dan primirja u Prvom svetskom ratu, koji Srbija nikada nije obeležavala, iako sve zemlje pobednice i saveznice iz Prvog svetskog rata već više decenije obeležavaju taj datum. I mi nemamo prosto u državnim praznicima ni jedan datum koji je vezan za Prvi svetski rat, koji je jako značajan za Srbiju, to sigurno znate. A to je bilo toliko dileme ove godine. Svi smo se pitali hoće li ili neće biti to radni ili neradni dan. Ne znam, u startu je bilo koncipirano kao neradni dan. To je verovatno neko propustio prilikom neke najave da kaže. Drugi praznik koji je predložen zapravo je jedan dan sećanja na srpske žrtve u Drugom svetskom ratu 21. oktobar i on će se obeležavati radno. Znači, on u tom smislu samo se podiže na jedan nivo, na jedan državni praznik s obzirom na sve žrtve i najveći broj žrtava u Drugom svetskom ratu, to su srpske žrtve. I imamo jednu novinu. Mi imamo dan državnosti Sretenje koji je 15. februara. Međutim, izmenama i dopunama predlažemo da to bude i 16. februar, s obzirom da je dan državnosti uvek najveći praznik, a s obzirom da se svuda u regionu, pored dana državnosti, obično obeležava i dan ustavnosti ili neki drugi ustavotvorni, državotvorni datum, pa da to bude dva radna dana. Pa eto, možete da napravite paralelu sa 29. Dobro, i 30. novembra. Dobro, ali znate što ću sad da vas pitam? Ko je taj ko procenjuje da li će jedan praznik biti obeležen radno ili neradno? To je vlada utvrđuje po zakonu i vodi politiku. Prema tome, vlada je utvrdila predlog i to je neka procena da bi, recimo, 11. novembar, s obzirom da se svuda u svetu obeležava neradno, trebalo da bude i ovde. A dani sećanja, po prirodi stvari, jer ovo je u pitanju dan sećanja, ne može se nazvati praznikom u smislu da mi to praznujemo i slavimo. To je dan sećanja na srpske žrtve u Drugom svetskom ratu i to je prosto primereno da se radno obeležava. Ima li tu malo planiranja i druge vrste? Koliko će se, recimo, uštedeti na struji, na grejanju, a koliko će koštati da se recimo isplate one praznične dnevnice koje, ja sad ne znam koliko su praznične dnevnice sada, znate, imate taj podatak? Pa praznične, odnosno dana državne, radna dana državne praznike, uvećava se ona satnica za 26%, ako se ne varam, nisam skoro to gledala, ne radim baš u toj materiji konkretno, pa ja izvinite me ako grešim, ali mislim da je satnica uvećana za 26%. Zapravo, računica neka nije, s obzirom da se ovde ne povećava ništa značajno. Mi smo imali 8 neradnih dana, imaćemo sada 10, što je opet ispod svetskog i evropskog proseka. Znači, prvi sledeći, znači sve ozbiljne zemlje, Francuska, Nemačka i da kažem razvijenje, imaju 11 i više praznika. Skandinavske zemlje imaju po 14, 15, 16 neradnih dana, pa ako oni mogu... Sad ste potpuno ubili ono našu teoriju da smo mi zemlja sa najviše neradnih dana. Zato što je to jedna predrasuda. Ja ne bih rekla da je to, mislim, prostim uvidom, to može vrlo lako da se pronađe, može da se vidi koliko ko ima neradnih dana. To je ostalo negde iz nekog vremena kad se spajalo, kad se malo više praznovalo, ali činjenica da mi imamo samo 8 neradnih dana i to možete u zakonu proveriti, znači, apsolutno proverljiva, tačna informacije, isto kao što možete provjeriti koliko druge države imaju. Dobro, ali se slažete da smo negde onako sami majstori u tom spajanju dana? Evo, sad sam vam izračunala za novu godinu. Uzmete 3 radna dana, ako ne radite recimo subotu, uzmete 3 radna dana i ne radite 10.
Je li tako? Dobro, to je zato što se ove godine pogodilo da je 31. decembar subota. Aha. Sjetite se prošle godine, 31. decembar je bio petak. Sjećam se, pa sam radila. Pa su 1. i 2. januar bili subota i nedelja, to se ne sjećate. I onda šta smo radili? Ništa. Ništa. Bili su nam, znači, radni petak, 31. subotu i nedelju ne bi radili, ne bi, pa smo onda onaj treći samo prebacili da ne radimo ponedeljak. Šta je sa zemljom u okruženju? Zemlje u okruženju, ako govorimo o bivšim republikama i ovim, znači, našim susedima i ovim drugim zemljama, sve imaju više praznika od nas, između 12 i 15. To je onako rekorder, jer Rumunija sa 15 državnih praznika neradnih dana, kada govorimo o neradnim danima sada, kad govorimo o brojkama, postoji više državnih praznika koji oni obeležavaju radno. Znači, govorimo samo o neradnim danima. U nekoj uporednoj analizi rekorder se čini u Evropi da je Estonija preko 20 imaju neradnih dana. Dobro. Nešto smo pre emisije pričali o Japanu. Japan ima, ali azijske zemlje su specifične. Ali čekajte, to me zapanjilo. Japanci koji su toliko vredni, toliko radni, toliko... Koliko imaju dana? Oni imaju nešto, 23. Znate, oni imaju specifične su azijske zemlje. Oni imaju te neke nacionalne praznike, onda plus po regionima. I onda sad zavisi, ne kaže, recimo, 20 i nešto u godini je neradnih dana, ali ne istovremeno za sve državljane, za sve građane Japana. Ali u suštini imaju toliko neradnih dana. Dobro, dakle, sad smo sve utvrdili. Koliko neradnih dana od januara imamo, znači, u sledećoj godini? 10. 10. Tako je. Spajanja su dozvoljena, ali samo uz godišnji odmor, ako dozvoli poslodavac. Tako je, isključivo. Hvala što ste bili gost Beogradske hronike večeras. Hvala.